aparat za neonatalni screening sluha. Mi ćemo u narednih mesec dana dva opremiti sva porodilišta u Srbiji, ima ih ukupno 56 aparatima za proveru sluha kod beba i od tada svaka novorođena beba biće testirana na sluh. Pratite naše akcije Ministarstvo zdravlja, a medijski partner Radio Televizija Srbije. U utorak 24. maja zajedno sa Radio Televizijom Srbije organizujemo kontakt zabavni program Teleton u kome će učestvovati više od 100 poznatih ličnosti iz sveta muzike, glume, politike, sporta i druge javne ličnosti s kojima će gledalci moći da komuniciraju putem telefona, da im postavljaju pitanja, a sad prihod biće namenjen za kupovinu ovih aparata. Cena poziva je 100 dinara, cena minuta razgovora 100 dinara i takođe cena SMS poruke na humanitarni broj 255 je 100 dinara.